Poc, pukovnik Savčić Mile. Imam sinove poc, pune debile. Glupi su ko top, uz Kraljevića Marka. Pravi su retardi, ružni ko gepardi. Neće u vojsku kukala i majka. Nema potražnje, idem u Camden, cijene porasle, ali ja sam donji. Dignit ćemo lovo iz banke, kupiti bombonice na pijace, su jako jeftine. Vam se dam pad, kokain 912, krak 314, haš 21, heroin 958, bombonice 7, opium 47, trava jeftna 17, kupit ćemo nju. U Londonu veliko hapšenje bez heroina, cijene problem krvo, nećemo prodavati. Rok za zajam istakao, drugi imam 6.971 funtu, ali nemam da vratim, game over. Ti letiš ko pero u ovom prelepom svetu. Ja želim da sam specijalan. Ti si tako jebeno specijalna. Ali ja sam jeziv. Ja sam uvrnut. Ja ovde ne pripadam.
šta ja jebote radim ovde? Oops.